jedini taj break je dobio u Halmstadu protiv Trojickog. Tako, šokiran je verovatno bio Ridderstedt u trenutku da mu se lopta uopšte vratila u teren posle jakog servisa. 4-4. Po jedan mini break su da razmenili, sada da vidimo. I uspeo je Tipsarević ovim čak i kretanjem iza osnovne linije, povlačenjem da dekoncentriše Ridderstedta. Opet je popustila koncentracija u ključnom momentu Šveđaninu. Dupla greška, broj 3. Tipsarević sa sledeća dva servisa može ipak da nekako dobije ovaj pomalo i iscrpljujuće težak set zbog svega što pruža Ridderstedt. Neverovatno. Ponovo unutar terena, možda 2-3 centimetra, 5-5. Evo drame. Set loptu jeste već imao Ridderstedt, ali na servis Tipsarevića ko će sledeću set loptu dobiti. Tipsarević ima prednost servisa. Tako. Jedanaest asova u setu, to je stvarno retkost. Da nije toga bilo, pitanje da li bi set i dalje trajao, s obzirom da je Ridderstedt kada se poen razvijao baš onako bio vrlo kvalitetan takmac. Set lopta za Tipsarevića. Neverovatno, eto šta je razlika između top 10 igrača i onog koji već dugo nije među prvih 200 na svetu. Serijom 6-1 u završnici taj breaka uz malu pomoć Šveđanina koji je promašio neke lake udarce, napravio najpre duplu grešku kada je vodio sa 5-4, odnosno kada je vodio 5-3 je napravio duplu grešku. I evo sada ovim forehandom u mrežu Ridderstedt je nažalost svojih navijača prosuo sve što je mukotrpno stvarao u tih skoro sat vremena. Duplo duže je trajao drugi set u kojem smo videli mnogo toga zanimljivog. Vidite gde Tipsarević čeka poen. Čak i na prvi servis Ridderstedta on čeka lopte nekada kada mu idu naročito u backhand stranu. On je čeka u terenu i zbog toga mu se dešavalo naravno da kada prvi servis pogodi